Dekupaž tehnika je stara kineska salvetna tehnika. Udruženje žena Etno Art Brakos iz Alibunara, osim vezom, bavi se i ovom tehnikom. Kako kaže Olgica Zdravković, članica ovog udruženja, postupak izrade je jednostavan, ali se razlikuje u zavisnosti od podloge koju odaberete. Recimo za drvo dovoljno je farbanje. Koristimo ove beton boju ili ove akrilne boje. Na staklu je malo drugačije, znači mora da se uzima 50% beton boje, 50% drvofiksa i onda to i ne ide četkicom, mora sunđer, tapkanje. Znači to je prvi sloj. Drugi sloj može da ide već farbanje. Kad se preboji kojom bojom hoćemo i kako hoćemo, ide lepljenje salveta. Znači koristimo drvofiks, premažemo, ali kod salveta je bitno. Znači koristimo one troslojne salvete, oni su jako tanki, znači samo se jedan sloj uzima. Lepše kad se iscepka, znači motiv se iscepka, oko motiva, to se iscepka i onda se drvofiks namaže i lepi. Dobije se, evo, recimo to su motivi neki koji se dobijaju. Kad se to osuši, onda ide lakiranje. Koristimo bezbojni lak. Olgica Zdravković kaže da je najveći izazov pronaći salvete sa lepim i interesantnim motivima. Još jedna zanimljiva tehnika na staklenim predmetima je i takozvana tehnika pucanja. To je vrlo interesantno i lepo. Znači mora da se, posle tog sa betonom ide lepak, to je specijalni lepak, i onda se premaže lepkom, pa farba i to se suši fenom. Mora da bude znači toplo da bi se dobio taj efekat pucanja. Nikad ne znaš šta ćeš dobiti, tako da vrlo interesantno bude. Žene iz ovog udruženja kažu da materijal za dekupaž nije jeftin, ali da je uživanje u samom procesu izrade vredno toga, kao i finalni proizvod koji predstavlja lični unikatni rad. Pre pandemije koronavirusa organizovale su radionice dekupaža kako bi svoje znanje prenele mladim devojkama. Nadaju se da će se uskoro stvoriti uslovi da to i ponove.